dok je Aleksandra Nikolić komentarisala temu za crnim stolom, Maja Marinković se bacila u akciju i preko rodnija pričala sa carem i zabrinula se za njegov otok. Hoćeš led da ti spadne otok, rekla je Maja. Ne, rekao je car. Držala sam ja kad mi je otekla s. Kako ja brinem za svog prijatelja, a neko kaže da nisam dobar čovjek, rekla je Maja. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.